Dobro jutro. Čekamo da se neko uključi eventualno. Evo ovako, dobro jutro svima koji ćete biti tu ili koji nisu bili, neće biti tu, ali će gledati ovaj video. Dobro jutro, evo prvo gledalce, dobro jutro. Pozdrav i za one koji neće biti sa nama ovog jutra u live-u, ali zbog obaveza na svojim poslovima, ali njihova energija je sa nama, želja da učestvuju u svemu ovome. Pozdrav svima, pozdrav što se priključujete, već vas osjećam, već kreće interakcija, divno. To mi se sviđa. Moram da priznam da mi se to u live-u mnogo, mnogo dopada. Zašto smo danas zakazali ovaj live? To je zato što sam dobila od vas jako mnogo poruka. Sa nekima sam već počela i da radim. Poruke su vezane upravo za prethodni live koji sam radila. A radi se o našim precima, o nama, našim potomcima. Tako da nekako evo, ovaj live sam zakazala upravo na tu temu mi, naši preci, naši potomci. Verovatno ću postaviti live kasnije i na moj YouTube kanal Hadži Dijana Ninić i na Instagram, možda i na Facebook profil, vidjet ćemo. U svakom slučaju, dobro mi došli svi. Evo ovako, ja ću odmah preći na temu, a to je upravo ta tema o precima i kako vidim, dosta ljudi je zbunjeno što se tiče odnosa njih samih sa svojim precima, odnosa predaka. Pa ko su preci, dokle su preci, šta su preci. Tako da, ja ću sad pročitati, izdvojila sam ovde samo na papiru par pitanja. Pozdrav svima koji se uključuju. Par pitanja u okviru kojih će zapravo biti sada ceo ovaj live. A to je ovako. Ove zvukove što čujete, ja se izvinjavam, to su moje činčile, pošto mi je kuća puna životinja. Znači, svi zvukovi su od životinja. Ovako, pitanja otprilike su: da li se sukobi naših predaka prenose na nas, nastavljaju u nama i da li je u nama ključ da ih promenimo? Zatim, kako sa njima da iskomuniciramo? Kako da osetimo, znamo njihove potrebe, njihove poruke, kako da znamo šta želimo, šta oni žele uopšte od nas. I ovde je jedno pitanje, u stvari to nije pitanje, ali je jedna izuzetno interesantna tema koju sam ja kao temu ili pitanje stavila upravo zbog mnogih ljudi sa kojima trenutno radim i koji imaju identične probleme. Radi se o razvodima, radi se o nesuglasicama u braku, radi se potpuno o jednoj vrsti raspada porodice, gde je reakcija predaka izuzetno bitna. Kod nekih smo našli da je vodeća uloga u cijeloj priči. Jer ovo je period, kao što vidite, pucaju razne stvari. Puca neistina, puca laž, puca sve ono što se temelji na lošim temeljima, na lažnim temeljima, na neistinitim temeljima. I jednostavno, istina želi da progovara apsolutno po svaku cenu. Upravo ova tema, ova četvrta tema u vezi razvoda, u vezi odnosa partnera u braku, u vezi odnosa roditelja i dece, je toliko široka i o njoj bi mogla da pričam, ali jako dugo. Međutim, sve što ću vam pričati, o čemu ću vam pričati, svodit će se
na moje znanje, iskustvo, isključivo moje lično iskustvo u radu sa ljudima i u mom životu, ali neću zalaziti preterano u detalje. Zašto? Zato što neke stvari koje bih mogla da kažem važe za nekog, ali za nekog drugog ne važe. Tako da, da se neke stvari ne bi zloupotrebile ili pogrešno iz neznanja upotrebile, ja ću se držati jednog onako opšteg, bezbolnog, a vi ćete već, kako vas učim ovde u mojoj grupi, u duši da pronađete sinonim šta ja vama pričam. Znači, sve što vam pričam, vi samo ovako spustite tu do grudnog koša, veliki pozdrav, gospođa Rado, hvala mnogo. Samo spustite u dušu i slušajte me ovdje iz grudnog koša, iz vaše duše, šta vam govorim i tražite sinonime. Tražite te sitne male tačkice gde vas mečuje, gde vas dodirne, a onda mi slobodno pišite kao što jeste i do sad. Ili možete javno, ili možete u inbox da mi pišete mog profila. Ja, kao što su videli svi koji su mi se obratili, ako ne odmah zbog mog posla kojim se prosto fizičkog bavim sa mojim klijentima, odgovorit ću vam čim pre. I imala sam zaista i komunikaciju s nekim predivnim ženama, to su sve toliko divne duše koje su mene toliko ispunile i zaista sam srećna sam što ste svi tu, što ste sa mnom, znači stvarno sam srećna. Tako da vas molim, znači sve ovo što pričam vas isceljuje momentalno sada ukoliko me slušate, čujete dušom i ukoliko se raspoznajete s vibracijom govora, izgovorenih tema, rečenica, apsolutno svega. Tako da, sve ostalo u inbox. Ajde da vidimo, ja ću negde početi od nekog praktičnog, odgovaranja od praktičnog iskustva, iz prakse zapravo. Šta je to s čim se ja sretnem kada me vi pozovete i prvu stvar koju me pitate u vezi predaka. Znači, shvatila sam da ljudi ne razumeju da su preci jako bitni, da su preci bitni kao i oni sami. Znači, kao što je bitno vaše ja, vaše telo, vaše emocije. Zapamtite, to su vaši preci, pogotovo oni koji su na nebu. Oni koji su još živi, to je sad jedna mala druga stvar, oni mogu biti čak prilično karika spoticanja u tom radu sa precima, jer mi mnogo lakše kroz svoju dušu i kroz svoj DNK iskomuniciramo s precima koji su na nebesima, znači na nebu. Ali kada ta komunikacija između naših predaka na nebu i nas dođe do našeg živog pretka, a to je naša majka ili naš otac, ukoliko naša majka ili naš otac ne razumeju šta se traži od njega, kakva saradnja, kakvo razumevanje, kakva shvatanja, tu dolazi bukvalno ovako do bagovanja. Postoje roditelji kojima možete nešto objasniti. Lako. I oni će prihvatiti. Postoje roditelji koji se opiru, ali budite uporni, ljubavlju, dušom morate da pričate s njima. Šta više, ja često predlažem, prosto ako do te mere ne postoji komunikacija između vas i vaših živih predaka, uđite u mir, uđite u dušu, zamislite njih ispred sebe. Budite sigurni, tog momenta njihova duša, podsvest, duh njihov, energija njihova, sluša sve i upija. Nemojte se iznenaditi
da posle 2 sata, 3, 5, da posle dan, 2, 3, 5, mesec dana, ta osoba počne potpuno da vas razumeva. Znači, ovo sam sad što sam rekla, možete bukvalno tehnički da primenite na bilo koga. Ono što morate da pazite jeste, a to su sad već neka duhovna sveta znanja ili ne samo duhovna sveta znanja, to je praksa, duhovna praksa. Morate da pazite da ne zloupotrebljavate to što sam rekla i da ne zloupotrebe slučajno, znači iz neznanja, da ne zloupotrebite nešto što saznate, čujete. Zašto? Znači, vi blagosloveni i božanski pristup bilo kojoj osobi, ćao mama, kad te vidim tu da se pojaviš, prvo ovako ustreptim, ajde mama smiri se, izlaziš mi iz DNK, moram ljudima da predem, da kažem nešto, volim ja tebe mama. Znači ovako, eto, to je ta komunikacija, čim se moja mama pojavi na ovom ekranu, verujte mi, znači, samo odjednom ja osjetim odavde njene vibracije, kako se ona osjeća. I dok je ne stabilizujem u sebi, otprilike dok je ne propustim da ona prođe, da je ja oslobodim, da ona diše kroz mene lako, ja ću imati bagovanja. Razumete me? Ljubim vam sve i pozdravljam, šaljem ja vama srce. Znači da nastavimo. Jako je bitno kada se tako obraćamo dušama, bilo čijim, bilo da su na nebu, da su naši roditelji koji su živi, bilo da su prijatelji, deca, a pogotovo ako su ljudi s kojima nismo u dobrim odnosima. Znači, ako upotrebimo tu vrstu obraćanja, Nado, pozdrav, ako upotrebimo tu vrstu obraćanja, nama Bog dozvoljava pristup i kontakt toliko otvoren, koliko mi ispred stanemo sa dobrom, božanskom, svetlom, ljubavnom namerom, da se zaista nesporazumi i problemi reše, razreše, potpuno sklone. Ukoliko ne postoji, ukoliko želimo nekog da zamislimo, a da se svađamo egom ili da mi njemu sad nešto objašnjavamo egom, prvo nećete moći verovatno tu osobu ni da zamislite jer će vam stalno bežati. Zašto? Pa zato što svi mi, kakvi god da smo najcrniji, imamo od Boga zaštitu, imamo svoje čuvare, imamo prosto odbrambeni sistem koji ne dozvoljava da nam bilo ko vršlja tendenciozno. Ukoliko mi sami, pošto tama i tako te neke tehnokratske, i da neću sad trenutno upotrebljavati jače reči, zato što želim da se zadržim na ovome. Znači, kad te neke manipulativne energije uplovljavaju naše energetsko polje ili manipulišu sa nama, to znači da im mi to dozvoljavamo. Dozvoljavamo našim unutrašnjim programima, dozvoljavamo našim delovanjima, dozvoljavamo nesvesnim nerazumevanjima i nesvesnim shvatanjima. Znači, prosto iz neznanja često sebi pravimo velike probleme, a često to radimo i drugima. Znači, da zaokružim, kad god želimo da se izmirimo s nekim, a ja vam zaista predlažem, ja sam mnoge svoje nesporazume u životu, bilo da su to ljudi koji su trenutno u mom životu ili bilo da su to ljudi koji su bili u mom životu pre 30 godina, 20 godina, 10, nebitno, rešila tako što sam zamislila njihove duše, tražila sam iskonski, kad vi iskonski ljubavlju i dušom zatražite s nekim da komunicirate, shvatite, Bog je posrednik između vas. I onda, ne da ta osoba prima, ta osoba vas bukvalno osjeća. E sad, što ona možda nije svesna na svom nivou
tog momenta mi koji smo osjetljiviji, senzibilni, koji se bavimo ovim, mi osjećamo. Znači ja tačno osjećam kada kom mom klijentu nešto fali, zaškripi, ne razume, gde možda greši u upotrebi, u radu, znači informacija koju sam mu dala, i onda ja njega sama ili pozovem ili mu napišem poruku pročitajući to energetsko pismo koje sam dobila od njega, šta treba dalje da uradi. E sad, to je tako kod nas koji se time prosto bavimo, živimo, koji to volimo da radimo, ali svi vi, svi ljudi na planeti Zemlji to mogu da rade. Znači, ovo što ja sada vama pričam, svi koji me slušate, sve možete. Stvari samo koliko želite, koliko se trudite, koliko hoćete stvarno ozbiljno da radite, koliko se posvetite i kakvu askezu. Znači, ajde da kažem, kad kažem askezu, to malo, to je kao žrtva. A u stvari nije to žrtva. Vidite, mi askezu radimo svaki dan. Znači, askeza nam je ustati ujutro, ajde, idemo. Skuvaj, operi, peglaj, deca, škola, posao. Sve je to neka vrsta askeze. Ali ja sad govorim o duhovnoj askezi. Znači, to bi recimo bilo. Dizanje na nivo svete molitve, odricanje od cigareta, od alkohola, vođenje zdravog načina života i tako neke razne stvari koje pročišćavaju prosto vaše telo, vaš um, dušu i dovode vas da možete da se popnete na jedan viši nivo svesti, duhovnosti i uopšte jednog globalnog civilizacionog razvoja. Jer svi mi doprinosimo s tom našom nekom jedinkom i mrvom celoj civilizaciji. E sad, kad kažem te askeze, naravno ne možete vi sad odjednom sve da ostavite, pretvorite se u hodajućeg sveca. Ne, to se ide postepeno, jedno po jedno. Naravno, opet, i to je individualna stvar i to radim u zavisnosti. I to se radi u zavisnosti od onog ko me uopšte pozvao. Znači, neko je sposoban da uradi više stvari, neko nije sposoban. Znači, sve je individualna stvar. Ali, da zaključimo, znači, ta komunikacija između nas, ako ne možete da je vodite verbalno, fizički, vodite duhovno, dušom, emocionalno, zajedno, spojeno sa vašim umom, sa mislima, morate da pazite da odakle pričate. Znači, ja ću vam posle dati uputstva kroz moje vlogove za sve ovo što vam sad pričam. Zaista, ako budete želeli da radite i uradite nešto na sebi po pitanju svega ovoga što govorim, u vlogovima mojim imate jako lepa uputstva i sve ću vas uputiti i sve možete, ajde da kažem, prosto besplatno uraditi na sebi. Da. Znači, jako je bitno, nalazim, to je sad druga stvar koju nalazim u praksi, jako je bitno odakle govorite. Većina ljudi je razdeljena, znači ovako duša je dole, a um i glava gore. I vidite, vi glavom dok pričate s nekim, ono kao šerpa ovako, zvoni tišina. Zvoni tišina, nema ničega. Nit vas čuje Bog, nit vas predak čuje, ma ne čujem vas ni ja. Zašto? A vi meni pričate, ja ne, čujem ja zvukove, ali ja ne čujem šta vi meni pričate. Zašto? Jer ja čujem vašu dušu ovde koja pati i vapi da hoće nešto da kaže, diže ona dva prsta, ali nikako da do mozga gore dopre, ne bi li ga potakla. Znači, Bog vas čuti neće. Duše druge vas čuti neće, preci vas čuti neće, ukoliko ne spustite um svoj, mozak, bukvalno ovako ovde. Neki ljudi su toliko automatizovani na tom mentalnom funkcionisanju i komuniciraju,
komuniciranju. Da ja njih bukvalno i moram reći, e, ajde sad zamisli, kao lift, zamisli da ti se glava spustila ovde u grudni koš, tu je stavi i oseti sad šta ovde govori, oseti šta se dešava i to što je tu, to mi reci. Tako da, ovaj, budete li praktikovali razgovor sa svojim precima i drugim ljudima i potomcima, znači sa svojom decom, bilo kim, odavde iz duše, bez obzira što je ta osoba, recimo, odbija određene, određene teme, određen rešavanje nekih problema, odbija, ona će čuti to, njena duša će apsolutno, budite sigurni, pristati. Čak vidjet ćete, neki će morati negde i da se usaglašavaju u tom razgovoru, ali to je već individualna stvar, opet ne smijem da se rasplinjujem toliko. Znači, sad vam govorim nešto što je opšte. Iz ovog opšteg što vam govorim, vašom intuicijom koja je ovde u grudnom košu, to je Bog, to je duša. Pročitajte šta sam ja mislila kad ste vi u pitanju. Znači, pročitajte ovde. Ako ne možete da pročitate, izvolite slobodno, pišite, javite se, ja sam tu prosto i za mene i za sve. Tako da, šta sam, samo sekund, otišla mi je reč, to sam ja. Ta druga stvar, da, znači obradili smo drugu stvar koju srećem, a to je da ljudi ne znaju tačno dakle da pričaju. Ni sa sobom, ni sa drugima. Znači, čuće vas svi samo ako pričate dušom, grudnim košem, ovim delom. Ovim ako pričate, niko vas neće čuti, čak ni vi sebe ne čujete ovde. Dalje, treća stvar na koju nailazim jeste potpuno nerazumevanje šta su preci. Ovako. Šta više, ne samo nerazumevanje šta su preci, nego potpuno preskakanje celih loza, preskakanje ljudi. Znate koliko je to ljudi, recimo u našim korenovima, ako vi preskočite 3-4 generacije ili 5, 7 koleno, 10, da ne pričam, jer ne razumeju koga to oni trebaju da povežu. Neki misle da su preci samo mama i tata i to dok su živi. I da su preci samo oni koji su živi na zemlji. Sa nama. Neki misle, znači, da su samo mama i tata, a neki misle da preci ne postoje. Verovali ili ne? Ali ne postoje kao ne postoje. Nego potpuno ih se odriču. Zašto? Zato što im je teško da bilo šta urade. I onda oni ovako kažu. Ma kakvi bre preci? Pazite, ja sam imala pre neki dan mog dugogodišnjeg klijenta, koji je čovek u svojim 60. godinama, ogromna porodica, uspešan, koji je izjavio ovako. Šta mene bre briga šta je radio moj deda? To je njegova stvar. Ja živim svoj život. I ja sad vidim, on je meni rekao na način da je on sebe stvarno ubedio do te mere da je to tako, zato što je izuzetno osetljiva unutra osoba i pretpostavljam da je stvorio taj program za sebe, jer misli kad bi se počeo time baviti da bi se raspao, na kraju bi umrao. I njemu je najlakše da kaže, ma, evo ako, sklanjam ja njih sve, šta me briga, oni su bili nekad, ko dinosaurusi, otprilike, jednom su bili dinosaurusi, izumrli sad, ko sad? Sad se ja pitam, ne, to je legenda. Znači, sveli smo pretke na legende. Drugo, isto to, mi ne razumemo šta je rod. Znači, sem što ne razumemo šta su nam preci, šta nam je loza, ne razumemo šta je rod naš. Pa ne razumemo dokle to mi imamo sva taj uticaj.
dokle ide naš uticaj na naše pretke, to jeste odakle ide uticaj na nas i na naš život i na naše potomke. E, to je problem. Nije problem kad mi kažemo, nije problem za naš ego, kad mi kažemo, pa kao, imam uticaj, ne znam, koje koleno nazad. A šta ćemo kad ono koleno sa začelja ima uticaj na nas i mi živimo misleći da živimo naš odabir, naš život, a mi kao lancima i okovima zavezani za stenčugu, to nije stena, to su stenčuge, stene, stenčuge ogromne. I živimo programe, nesvesni da ih živimo, živimo programe, živote, neotplaćene dugove, znači te karmičke dugove, živimo emocije, pogotovo ako živimo pogubne emocije. Ljudi za koje uopšte ne znamo da imaju uticaj za njih. Jer ih ne uzimamo, ne samo ne za ozbiljno, nego uopšte da postoje. Zašto? Pa oni su umrli kao ono, izumrli su davno, ko zna gde su, sad ću ja time da se bavim, ne zanima me. A to što tebe ne zanima, a ti živiš sve što je taj dinosaurus radio, i onda si nesrećan ceo život, kriv ti ovaj, kriv ti onaj, kriva država, krivi predsednici, kriv ceo svet, Bože uzmi me, što sam ti ja kriv, ja ovo, ja ono, znači kad čujem, kad vi čujete takvu kukumakanja, to je tek odlično. E vidite, u većini slučajeva sa tim ljudima nađem da su oni bukvalno robovi, karmički robovi svojih predaka. I još jedno, evo kažem, već vidim, neki se intuitivno, duševno bune, neki ne, ali to je generalno tako. Postoje ljudi, ljudi moji, postoje ljudi, kao što sam recimo i ja, koji su se u svojim familijama rodili, ne da budu robovi, oni su se pretvorili u robove iz neznanja, nesvesti i svega ostalog. Rodili su se u svojim familijama da bi sačuvali, spasili, preobrazili, očistili karmu familije. Problem je najveći što nas od malih nogu, zbog prosto političke situacije u kojoj se samo Balkan nalazi, od komunizma, ratova, bezbožnosti i slično, Bogu nisu naučili odmah. Niko se nikim bavio nije, nije se bavilo svešću, duhovnošću, zatirala su se i potirala su se znanja. Mi smo naš rod pretvorili da nam je paganski. Znači, to ću isto sad da pominjem, jer je to katastrofalna. Ne samo, to nije greška katastrofalna, nego je to katastrofalna manipulacija onih koji su jako dobro znali šta rade, zašto su nas naučili da naše pretke koji su bili, neću da plačem na ovom lajvu, ali mi se sad plače, koji su bili takvi bogovi, znači bogovi, bogovi bre, pretvorili smo ih da ih zovemo paganima, divljacima, ovakvima, onakvima, odricali se njih. Pa jel vi znate da vi u sad sebi u svom DNK kažete da si paganin, da si divljak, da si neandertalac, da si kromanjonac, da si ovaj, onaj. I sad mi kao hoćemo da budemo visoko duhovno biće. Pola roda smo zaboravili, pola odsekli, pola nazvali paganima ili vam primitivcima, pola od pagana i primitivaca više ni ne uzimamo da imamo roda. Ne kapiramo u stvari da mi imamo naš rod do Adama i Eve i da je naš rod prvi stvoren čovek i prva stvorena žena, bez obzira kako su se oni zvali, da li se zvalo Adam i Eva, da li ne znam kako ih druge religije zovu ili ne znam koje je stvarno njihovo ime bilo. Nije ni bitno.
Znači, naši preci i naš rod ide do Adama i Eve. Znači, svakog od vas, ko me sad gleda, tvoja baba i tvoj deda su Adam i Eva. I svi oni, babe i dede, pramajčice i praočevi, do naših ovde korena, do našeg tela, to su naši, to jest vaši. To su naši preci. Zapamtite. Evo vidim, sad vam mozgovi procesuiraju, bravo. Hvala za ovo, jer osetim vaše vibracije moždane, shvatanje, već neki možda i plaču, osetim u duši. Znači, dok se ne saberemo, ne pokupimo u znanju i razumevanju ko smo, ko su naši rodovi, ko su nam preci, ne možemo se pokupiti, ne možemo se uzemljiti. Onda se ne možemo ubožiti, jer smo prekinuli lanac. Onda ne možemo uzeti početnu iskru Božiju, najčistiju koja je bila na zemlji i u čoveku u momentu stvaranja Boga čoveka. Zašto? Pa zato što je iskidano sve. Nema nigde da je nanizano karika, znači karika na kariku, karika na kariku, lanac do nas. Prošli live, ja sam samo provukla onako lagano, povežite se sada u sebi i taj niz nanižite predaka od vas ovog momenta do Adama i Eve, to jest do Boga. Ja ne znam koliko ste to razumeli, ali evo sada vam, sada više razumete šta sam vam rekla. Znači, ovog momenta u svojoj duši ovde spustite se i samo recite Bogu, ja to tražim. I ne pitajte se ko je kakav bio, kakav god je bio, mi njega moramo prihvatiti. Moramo, ljudi, samo zašto? Jer u toj posljednjoj tačici mi smo svi isti. Ja sam vi, vi ste ja. I mi jedni drugima pomažemo. Znači, to što ja sad recimo vas ne poznajem fizički, ja vas poznajem. O, lutka moja, hvala ti. Viljana, dobro jutro. Znači, to što vas lično ne poznajem, vi ste, ja vas evo ovde imam, vi ste, znači, gradivna jedinica moje duše, ja, kao što sam ja gradivna jedinka, ta iskrica vaših duša. I mi smo na kraju svi braća i sestre. Upravo ono kako se u religiji oslovljavamo sa braću i sestre, međutim, nažalost, zbog raznih manipulacija mnogi su ljudi otišli iz svojih primarnih religija. Ali dobro, tu smo da se vraćamo tamo gde treba da se vraćamo. A to je Bog. I mi sami, mislim, ja kad kažem Bog, mi sami, to je meni nerazdvojeno. Znači, da li si se vratio svojoj duši ili Bogu, to je isto. Znači, potpuno isto. Bitno je samo da ovo i ovo sastavimo, da to sastavimo, ovde ujedinimo, da se tu skupimo. E sada, ovo sledeće što trebam da vam pričam, osjećam vas već, vi ste svi suštinski već ovde, možda postoje neki koji su, da kažem, skeptici još uvijek, ali vidim vibraciju, ali nema veze, razumeće oni naknadno šta sam ja rekla. Ono što želim sada pričam, svi vi koji ste potpuno skapirali, koji ste ovde sada u duši, ja vas molim da se samo jednim udahom, izdahom dubokim vaše energije spustite dole u jezgru zemlje, jer ćete u jezgru zemlje naći vaše pretke. Znači, dole se sastavljamo sa sobom zemaljskim, sa ovim opipljivim, sa tajnom svojom, sa svim onim skrivenim, a tu su i naši preci, tu su programi. Tu je taj, ajde da kažem uslovno rečeno, za nekog pakao, zavisi i kako su mu preci živeli, šta su radili, a za nekog je raj, opet zavisi kakvi su mu preci bili, kako su živeli i šta su radili. Ali kogod, šta god da su, svi mi imamo isto. Evo, ja ću vam odmah sad ovako zvanično da vam razbijem strahove, dileme, jer to je sad recimo
Četvrta stvar sa kojom se susrećem u radu, a to je da je ljudima jako neprijatno da kažu kakve su stvari imali u porodici. Evo ja ću reći naglas pa da odmah to raspršimo. Prvo, naše, znači ja ću reći naše, ne, to opet je globalno, ja sad navodim globalno, pa nek se svako prepozna gde se nalazi. Znači, u našim porodicama, u našim genima postoje incesti, fizički incesti ili duhovni incesti, u kom smislu? Mnogo ljudi nalazim koji su nakačeni na svoje roditelje u seksualnom duhovnom vampirizmu. Znači, majka koja nije imala odnos sa ocem kakvim je želela, ima sina. I umjesto da traži i radi na tome da sa svojim mužem napravi odnos i da razume tamo iza sebe zašto je takav odnos, u stvari šta to preci isto tako nisu imali, ona uzme pa se nakači na seksualnu energiju svog sina i sisa, sisa, sisa i kaže jao, ja njega najviše volim, ja za njim brinem, ja njeg tresam. Aha, tresaš se, znači ti da njega voliš, prvo ne bi se tresla. Drugo, ne bi brinula, nego bi gledala gde je tvoj voljeni, ma ne bi decu ni gledala. Zaheftavala bi se za svog voljenog, briga bi te bilo za svakoga. A kad se tako u ljubavi zaheftamo za voljenog, naša deca su srećna, nema šta da se ti brineš. Ljubav pršti na sve strane. Isto to se dešava kad su u pitanju ćerke i očevi. S tim da moram priznati da žene prave mnogo jaču seksualnu vampirsku konekciju nego ćerke i očevi. E sad, naravno, postoje i te incestne stvari, znači kad već između i ćerke i očeva, ali ja sad govorim vama u mojoj praksi. Znači, ja sam imala i jedne i druge. Imala sam čak gde su i fizički incesti, znači u praksi, ali vam govorim da žene mnogo više vampirišu sa svojim sinovima. Ljudi, ja imam sina, da se razumemo. Znači, kao da pričam se. Odmah da vam kažem, ja imam sina. Kad sam rodila sina, ja sam tad shvatila da moj sin će biti kreten koliko sam ja mama idiot. I da moja snaja može biti samo jadna kolika sam ja idiotkinja. To kad, ja kako sam ga rodila, znači bukvalno verujte mi taj dan čini mi se kad sam ga rodila, ja sam shvatila da od mene zavisi da li će njegova supruga biti srećna i da li će im porodica biti srećna. Jer je tolika konekcija jaka između polariteta žene i muškarca, pogotovo polariteta koju žena inicira prema sinu, majka koja inicira prema sinu, da to zaista ulazi u patologiju. Tako da, znači, ista priča važi i obrnuto. U mojoj praksi se pokazalo da je manji broju, ali znači važi i obrnuto. Znači, već je, u praksi imam više da majka pravi te duhovne preljube, verovali ne, to isto rade sestre. Da, to isto rade sestre. Ovaj, i naravno to radi i braća, tako reći. Sad, kad vi, mnogi od njih su se šokirali kad sam im to rekla, ali su uvideli kad su samo par puta obrnuli krug u mozgu, povezali logički neke stvari, sve im je bilo jasno. Tako da ja ne kažem da ovo ljudi radi na svesnom nivou. Verovatno bi se te majke da znaju ispovraćale, kao što su se ti sinovi ispovraćali ili te sestre ili ti, znači, ili očevi, znači ispovraćaju se kad shvate šta rade na podsvesnom duhovnom nivou. To je četvrta tema, znači sa kojom se srećem s klijentima da ne razumeju u kakvim su odnosu su sa precima.
ovo što sam sad rekla, da se dešava između majke i sinova ili ćerki i očeva, braće i sestre, to ima u genetskom kodu program koji isto tako preci funkcionisali ili funkcionišu još ako su još uvek živi. I to treba da se ispravi. I sve što vam pričam, ljudi moji, pričam vam što može da se ispravi. Ja vam ne pričam ništa što ne može da se ispravi. Znači, sve što vam pričam i govorim je sve što može da se ispravi. I sve može da se ispravi. Ne postoji da ne može da se ispravi. Odmah da vam kažem. Šta je, idemo sad petu da vidim petu stvar. Evo ga, kaže rod. Moramo ovako, jedna jako interesantna i bitna tema koju mnogi ne znaju, mnogi znaju, još možda ni ne razumeju, jeste taj neki naš rod. Što znači rod? E sad, da bi me vi razumeli šta znači rod, potrebno je da se dignemo, mi smo trenutno negde se nalazimo, vidim, osjećam po vibraciji na familijarnom i nacionalnom nivou. Sad je potrebno da se dignemo na jedan civilizacioni, u stvari vaseljenski nivo. Gore, gore, ajde, svi gore, ajde. Jo, hvala, hvala, hvala. Odmah, predivne energije, hvala. Osetim sve. Znači, gore idite. Da, znači, rod. Rod, to znači, to znači Adam i Eva. Naš rod je Božji rod. Prva civilizacija, mi na zemlji zovemo, čućete ime, Arijevci. Kad smo mi u pitanju, pogotovo mi sa Balkana, gore Rusi, znači Sloveni, stari Sloveni. Stari Sloveni. Kad dođemo do roda, to znači, nema sad da li smo pravoslavci, hrišćani, muslimani itd. Znači, mi smo to od Hrista pa vam. Ali šta je do Hrista? Do Hrista smo Sloveni. E, vidite. Ja, o dušice moje, kako... Oh, kako je ovo nešto dobro došlo. Ne znam od koga ili za sve nas, ali osjetite, kako se duša lepo otvorila ovde. Mnogo lakše se otvara na Slovenima nego kad pričamo o ovim trenutnim poredcima. Ovako, znači, stari Sloveni, to je naš rod također, to je naš predak, to je jedan pametan predak, prepametan, nežan, veseo, lep, pun znanja, veda, prirodnih, ne veda koje su zloupotrebljene, jer da se razumemo, danas su i vede zloupotrebljene, zašto vam kažem, zato što sam proučavala i vede. Znači, proučavala sam da bi sve ovo radila, ja sam morala da se upletem, da kažem, da uđem u sve te neke pravce, da li religijske ili ne znam, društvene ili kakve uopšte, nacionalne, da bi ja vama znala, da bi ja mom klijentu bilo koje vrste, bilo koje religije, veroispovesti, bilo koje nacije, bilo kog roda. Znači, slovenski rod nije što i kineski rod, nije što i indijanski rod. Nije što i arapski rod. Znači, kao što Arapi izvorni nemaju veze s našim muslimanima u Bosni, sem što smo se u jednom momentu spojili. Meni je stvarno žao što je to tako, ali vidite, to isto postoji u nama svađa sad ta na tom verskom nivou što moramo da izmirimo u sebi. Mi svi sebe moramo da prihvatimo. Znači, mi moramo da prihvatimo naše korene. Znači, U mojim korenima, otkud ja znam da li je moj neki deda tamo spavao s nekom, znači hrišćanin s muslimankom, da li je bio, da li je, ko se s kim ženio, odakle ja to znam. Ali iskreno da bude, mene sad više ni ne interesuje. Ja sve volim, moji su svi. Da je ciganin, iskreno da bude. Znači, rod je ono što je vrsta tvoja. Znači, mi možemo da se ovdje na Balkanu koljemo do sutra. Ja znam, ja imam vas iz Bosne, iz Hrvatske i
preko što ste, možemo da se koljemo do sutra, e, alo ljudi, mi smo jedno, kad je u pitanju rod, mi, to je naš rod, to što su Rimljani došli pa nas tamanili ovde, pa nas prozvali paganima, jer smo mi Rimljane zvali pagani. Mi smo Rimljane zvali pagani jer su se oni toliko nenormalno ponašali. Mi smo bili, bre, civilizacija, civilizovan narod. Rimljani su došli, ušli, divlji pa zašli, pa potamanili sve da bi ostavili neke svoje poruke i civilizacije. I mi, zovući njih paganima, oni su to slušali, oni su nas prozvali da smo mi pagani. E tako da, znači, vratite se korenovima. Što znači? Povežimo Slovene naše, pa povežimo i onaj rod slovenski koji je toliko savršen, e, on sada traži. Postoji jedan naš rod civilizacioni koji, ja mislim da je prvi rod koji je tako zlatni rod, koji je tako božanski rod, ja ga vidim i on bukvalno stoji, na, sa neba stoji i čeka da ga mi kroz DNK naš prihvatimo, primimo. Ali da bi ga primili, pošto su oni recimo ovde, a mi smo sa razumevanjem ovde, oni stoje ovde i čekaju nas da prođu ta savršenstva roda, bogova, ljudi bogova kroz nas. Ali moramo da se popnemo do ovde, da bi oni samo ušli. A kako ćemo se popeti dotle? Pa tako što ovako, prvo prihvatim ko sam, šta sam, znači rođena sam, evo recimo ja ću sad vama na svom primjeru da govorim, rođena sam u pravoslavnoj srpskoj porodici u Bosni. Ok. I sad, svaka porodica ima svoje nesporazume. Moram da prihvatim nesporazume, da očistim u sebi, izmirim i da se tako polako dignem gore. Ok, sljedeća stvar sa kojom se susrećem. Prihvatanje različitih vera, jer mnogi, pogotovo s naših prostora, su u mešovitim brakovima. Preci, a i mi. Znači, prihvatanje da mi je tata musliman, mama srpkinja ili pravoslavne ili katoličke vere, Hrvatica, nebitno. I moram da izmirim. Kako? Tako što prvo trebam da razumem. Bog je jedan. Da li se ja molila kroz Kuran ili kroz Sveto pismo, ako si ti namerio, ili kroz Evanđelje, ako si ti namerio Bogu da dođeš, Bogu ćeš da dođeš, čime god da se moliš. Znači, prihvatiti ko su ti i baba i deda. Ne, ja sam, mama mi je, recimo, ne znam, mama mi je pravoslavna ili katolička, tata musliman, ja sam otišla u katoličku, ne, ja sam katolkinja ili ja sam pravoslavka. Pa dobro, jesi se ti opredela, možda da ti bude lakši put, da imaš jedan put, ali ti si isto muslimanka koji hrišćanka, jer ti imaš, jer ti moraš u svojim korenovima da ispoštuješ i te muslimane. Znači, ne možeš, jer čim odbacimo nekog u našim precima, mi smo sebe odbacili. To je kao da si ovu polovinu tela ise koju sam ubacio. Morate da znate, znači, desna polovina tela je muška polovina, to je naše sunce, leva, ženska. I sad vi kažete, ok, ja sam, evo, prihvatam, ne znam, sam pravoslavni ili katoličke vere, nisam muslimanka. I šta bi? Lepo se čovek rascepi na pola, polovinu baci da pojedu psi, a ti psi su oni tamni, što dođu, pa da zaposednu, jer kad se ne opredeliš sav Bogu i svetlu, ima ko će da te opredeli nečemu drugom. Tako da, znači, moramo u sebi izmiriti, hteli i ne hteli, pogotovo posle ovog rata, ja znam, ljudi bre, koliko smo svi ljuti jedni na druge, na tim nižim nivoima. Ali ako hoćete gore, vas ne pita niko, ni nebo, niko vas ne pita, razbolimo se. Napravimo sebi situacije koje su prilično loše i neprijatne. I na kraju, ucenimo sami sebe da moramo. A što bismo to radili silom ako možemo i milo? Posle izmirenja na tom verskom ili nacionalnom nivou, mi se penjemo još gore.
E sada je tu prihvatanje tih predaka starih Slovena i svih onih koje mi ni ne znamo, prosto iz zaborava, iz spaljivanja knjiga, ali to će sve kroz intuicije i spontano znanje ponovo nama da se vrati i mi ćemo to sve ponovo u istini, bukvalnoj i jasnoj da znamo. Znači, ali ja dok ovo pričam, vi svi bez obzira možete da se dižete duhovno, tako što jednostavno kažete, da, ja pristajem na ovo, da se izmirim, pristajem da se spojim i sa tim precima od pre Hrista, pristajem da se spojim i sa tim precima od pre starih Slovena i mi smo već evo ovde i kažem, ok, pristajem da se spojim sa svojim rodom božanskim do prvog stvorenog čoveka. I mi smo ovdje. I tada kroz tebe puštate liniju Boga i ona prolazi, ceo rod se spaja, dolazi do Boga, od Boga i od ovog roda koji je izuzetno napredan, ide kroz naš DNK energija, prolazi kroz naše potomke dalje, ide do Boga. Samo kažete do Boga. Tada, zašto je ovo bitno? Tada skupljamo znanja, sabiramo znanja iz iskustva. Informacija stiže ne samo od Boga, nego i od predaka koji su bili ljudi, bogovi na zemlji. Tad oni progovaraju iz nas. Vi ste vidjeli kad se moja mama malo preuključila, ja sam njenu energiju morala da pustim kroz sebe, da se ona iskaže kroz mene. Jer ona je meni pomoć u ovom razgovoru također. I svi ti za koje sam vam ja pričala, jer sam ja njih povezala u sebi, jer sam razumela, oni su meni pomoć sada sa vama. A da li je ovo istina? Vi ćete znati ovdje. Da li je ovo istina? Pogledajte moj treći vlog. Kako se raspoznaje šta je istina? I kako se vidi šta je istina. Da li sam vam dala previše informacija? Da vidim, evo ovako, znači, za sada je dovoljno jer i ovo je energetski jako mnogo. Sada ću samo da vam objasnim da sve ovo što čujete kod svih onih koji su prihvatili dok sam ja već pričala ili procesuirali ili razumevali, svi ti procesi, ne da su se pokrenuli, nego su se oni već spojili, svi vi ste se već spojili i vi ćete dobijati polako i osjećaj i doživljaj i rezultat svega onoga što ste vi negde zamislili, čuli u stvari šta sam vam rekla. Koje uputstvo, ćao Alex, koje uputstvo sam vam dala. Samo sekund da intuitivno pročitam šta je sad potrebno, šta vi biste sad još informacija. Ovako, aha, da pomenemo potomke, da. Vidite, ima ta, postoji jedna tema, aha, razvod i potomci, da. Ovako, ima ta jedna tema gdje su u pitanju ljudi koji nisu u srećnim brakovima, koji žele da se razvedu, koji žele da odu. Morate da razumete i da znate. U vašim brakovima, sem što ste vi i vaša osoba, vaš suprug, u tom braku su svi vaši preci s mamine i tatine strane i svi njegovi preci s mamine i tatine strane. S tim da ako ste vi osoba koja više karmički vuče liniju majke, a on recimo oca, kod vas je došla u sukob upravo ta linija. Zašto? Pa zbog istog programiranja. Imate isti program. I te osobe gde više nema ljubavi, gde žele da ode, gde, mislim, potomci pate u takvim brakovima, da se razumemo. Naravno, ja ovim sad ne zagovaram razvode kao razvode klasično. Ja zagovaram ljubav, pa vi to sad shvatite kako god hoćete. Jer ja znam da Bog može da prođe samo kroz ljubav. Sad, da li je to ljubav s vašim mužem ili je to ljubav da se razvedete i sa svojom ljubavlju?
Budite sigurni, vaše dete prima ljubav. Da li vi voleli čoveka ili da li taj čovek voleo neku ženu, njegovo dete s bilo kim da ga ima, prima ljubav. Isto kao što prima antagonizam prema majci, ne ljubav prema majci ili ocu, ne ljubav, znači, i kad pogledam, ja kad pogledam, pa čekaj, bolje da moje dete prima ljubav. Odoh ja da volim i da me voli. I moje dete tad srećno i voleće me. Nego da sam s nekim, znači, evo, ja već kad od ovome pričam, to je takva konfuzija, takva negativna energija da vi znate svi sami. Jasno je vama šta sam ja rekla. E sad, da bi s čim se ljudi u praksi koji žele da se razvode ili razilaze, morate da znate da sve što vam se unutar vas dešava, u stvari dešava vam se unutar, znači sve te borbe, kočenja, blokade, ne mogu zbog ovog, ne mogu zbog onog, ovako, onako, dešava se zato što je borba programa predaka iznutra vas. Šta to znači? Neki preci, za neke pretke je katastrofa razbijanje braka i porodice, odlaženje, pa makar im seckali prste, noge, ruke, glavu, varali ih, ubijali ih, ne znam šta je, samo nemoj šta će narod reći. Samo nemoj ko će pomisliti, šta će pomisliti, šta će ko da kaže, kako će ko da kaže, sramota je. To svi mi imamo te pretke sa takvim razmišljenima prosto u nas, ko u nama. I vi kad odlučite da donesete neku samostalnu odluku po bilo kom pitanju, a pogotovo pitanju razilaska od supružnika, prva sledeća stvar, borba, agonija na koju nailazite je program vaših predaka prema tome šta vi radite. Znači, tada, šta vi morate tada da uradite? Prvo morate opet da se povežete s precima. Znači, morate da iskomunicirate, da im kažete, ok. I kad pogledate, vi ćete vaš brak zaista i veze, čak i ljudi ovde, ovo se odnosi i na ljude koji su u vezama, koji nisu u braku, vi ćete vidjeti da su vaši preci upravo takve veze ili takve brakove živeli. Vi tada trebate da se okrenete u duši vašem babi ili dedi i da mu kažete, ok, jesi li ti bio srećan? Reći, svašta nam ne pričaju, verujte mi, ali morate ovde da ih nađete i ovde da ih čujete. Jesi li bio srećan? Obično su nam govorili ne. Pa dobro, zašto si ostao? Pa takav je bio običaj, pa tako kud bi ja, pa šta bi drugi rekli? Aha, dobro. I jesi bio srećan što si zadovoljio šta bi drugi rekli? Ne, patio sam. Pa jel hoćeš sad da se ja patim? Verujte mi, nema pretka koji je svom potomku sa kojim sam ja radila, iako je na gore, iako su gore na nebu, rekao da želi ne. Tog momenta se ceo rod gore, taj naš bližnji, familijalni roza, preobražava, jer dolazi od Boga informacija. Koliko nije zdravo da se tako radi, živi, manipuliše sa sobom, s drugima. Znači, ceo rod bukvalno na nebu se menja iz tog razgovora. I otpušta se taj jedan težak program koji se osjeća, vidite, sve teške programe koje otpuštamo mi ili naši preci osjećamo kad su preteški za nas, često dobijemo grip, razbolimo se ili sve nas boli, telo nas boli, povraća nam se, znači imamo razne manifestacije, ukoči nam se ovde ramena, vrat, lumbalni deo nas boli, znači to su sve programi, ali taj prvi nalet kad oni otpuste te programe, da vas puste da ste slobodni, vi ne da prodišete posle toga, nego kao da je neko ovako gumicom izbrisao, samo ovako nema, sve sklonio. Više nema niti da ti je problem šta će ko reći, niti da ti je problem što si ostavio decu kad znaš da ti nisi ostavio decu, tvoja deca su tvoja deca, duša, ljubav je bitna, da li sad ti živiš 2000 km od svoje dece ili ne? Pa čekaj, ti ako voliš svoju decu i ako su ona u tvojoj duši,
vi ste zajedno. Vi se volite. Tvoja deca imaju sve. Tvoja deca tebe osjećaju da si tu. Drugo, molim vas roditelji. Recimo, ljudi koji imate tu decu. Evo, ja sam nečije dete. Ma znate koliko me bolelo uvo? Znači, ljubav, hvala. Znači, znate li koliko me bolelo bre uvo sa 16 mojih godina, 15, gde mi je mama i šta radi? Znači, pustite me svi bre, hoću da ovde osjećam slobodu. I sa 20 godina, i sad, ja i mojoj mami sad kažem, malo bre mama, voli me odavde iz grudnog koša do mog grudnog koša. Ne moraš me videti 15 dana. Ali me voli da ja to osetim, bre. I kažem joj, jer ti kad onda budeš otišao gore na nebo, ja te neću nemati, već ću te imati. I neće biti tuga, joj, nemam više ni jednog roditelja. Ne, imam ga, 24 sata je pored mene, sa mnom je. Ista ljudi priča i sa decom. E sad, za onih koji kažu, jeste, tebi je lako. Ne, ja sam mama. Priča vam jedna mama. Mama vam priča. Mama koja je sve tu radila, by the way. Nemojte decu držati kao taoc vaš, vaših problema, vaših nerešenih između mozga i duše programa. Taoci, ta deca bi možda jedva čekala da vam vide leđa, čoveče. Malo bi plakala, ali ono, e, šta si mi kupila? Super! To su deca. Mislim, ja sam bila dete, daj, nemojte, i vi ste bili deca. Tako da, znači, ljudi koji ne želite da spašavate vaše brakove, a možete da ih spašavate uvek, i to vam garantujem, i gde mislite da se ljubav izgubila, ako imate volju da ga spasite, preko Boga ćete ga spasiti 100% garantovano. I ljubav će ponovo doći, sve će ponovo doći, naravno morate biti uporni, molitveni, verujući, da se Bogu obraćate, i tako dalje, da se samo spoznajete, da vaše lične programe rešavate, a ne muževljeve ili suprugine, nego vaše. Kako? Tako što ćete samo da pogledam. Aha. Jao, Rado, hvala, hvala, ništa, ne brinite, sve ćete i dalje da osjećate. Znači, eto, sad sam prekinula, to sam ja. Jao, Dijana. Da, znači, ko ima volju i želju da spasi svoj brak, on će da ga spasi preko Boga, ali nemojte ga spašavati bez ljubavi, molim vas. To znači da samo gradite pakao, vi spašavate pakao u kome ćete da krčkate i sebe i pretke i potomke i nastavljate te budalaštine, ko zna dokle, dok neki tamo naš deseti potomak ne kaže, alo bre, znači dosta bre, slušajte vi gore na nebu, ma sad ću da vas postrojim, slušajte bre, ja neću ovu budalaštinu da živim, ja hoću da sam srećan, ja hoću da sam radosan, da imam pored sebe nekoga koga volim i ko mene voli. Taj potomak će vas postrojiti gore na nebu i opet ćete morati da uradite ono što niste sad uradili. Zato, ljudi moji lijepi i dragi, budimo srećni i bez kukavičluka, straha, hrabri da rešimo s nama i našim roditeljima. Jer ko sad me sluša, roditelje, pa zamislite da vam dete dođe i kaže, mama, ja sam nesrećan, ne mogu s njim, on me bije, tuče, ili nebitno da mi ni ne bije ni ne tuče. Ma ne volim ga, mama, više. Pa koja to luda mama ili tata bi rekao, ne, sine, idi, muči se. Pa čekajte, jel to nama Bog isto radi? Ne radi. A što bi mi to radili svoje deci? A što bi onda naši preci to radili nama ako mi lepo njima se obratimo u našem DNK i kažemo, vidi, tata, mama, svi preci do Adama i Eve, molim vas, pomozite, podržite me. Želim da sam ljubav, želim da živim ljubav na zemlji i želim da je živim sa onim ko je moja ljubav, ko me voli. Kraj. Sljedeća stvar je da isto to iskomunicirate sa precima vaših supružnika. Jer oni žele da ih
ispoštujete, da ih razumete, da iskreno da budem, vama je jako bitna podrška vaš predaka, vaših supružnika u činu koji treba da uradite. Zašto? Jer kroz energetsko polje vašeg supružnika ogroman uticaj i upliv energije predaka, vašeg partnera, bilo da ste venčani ili nevenčani, nastaje i ulazi onog momenta kad ste imali seks, a ne kad ste potpisali papir. Tako da, a o toj temi šta se dešava kroz taj naš seks koji smo imali, to ćemo drugi put. Ali evo, povežite odmah. Svi ti s kojima ste bili u životu, i muškarci i žene, imaju upliv u naš DNK i to moramo da očistimo. Ali dobro, o tom potom, to ćemo nešto drugo. Znači, ispričajte se, i to sam imala u praksi, niko od predaka, supružnika, sa kojima ste nesrećni, nije rekao, ne dozvoljavam ti da ode. Ti preci jedva čekaju da se i njihov potomak, to jeste vaš supružnik, oslobodi bede ne ljubavi. Jer oni sve kroz vaš odnos na zemlji osjećaju i žive muku, žive te muke. E, jesmo se sad sporazumeli, znači ostalo je još, vidi, malo nešto u vezi potomaka i predaka, ok, da vidimo. Šta niste razumeli? Da, ovako, treba da razumemo da sve ono što se ne odradi na nivou nas i naših predaka, trpe potomci. Naša deca će manje ili više stradati. Zavisi šta smo, šta su nam preci radili. E da, vraća me sad nešto što sam ostala dužna da kažem na početku kad sam rekla ok, sad ću da pričam o svemu. Znači, u našim porodicama postoje, sem tih incesta, postoje ubistva, samoubistva, ratovi, laži, prevare, znači to laži i prevare su još i najbezbolnije, ali ubistva i samoubistva su nešto što je najteže što se... s čime se susrećemo kad su naši preci, naši korenovi u pitanju. To isto tako moramo da prihvatimo, znači prihvatite to u duši, razumite i u duši, moramo to da očistimo, jer jedno ubistvo i samoubistvo je velika količina tamnog na kolektivnom nivou, znači na civilizacionom, na globalnom, a kamoli na individualnom. Tako da svi smo mi negde dužni u našoj duši da sagorimo to tamno, da razumemo zašto je neko to uradio i da mu gore na nebu pomognemo da očisti i raščisti tu energiju, da jednog time prvo omogućavamo da mi spokojno i naši potomci živimo bez strahova da će to ponovo neko učiniti, a drugo, mi time obezbeđujemo na nebu toj osobi koja je to učinila da se preinkarnira ponovo, da se prvo da se pokaje, da razume, da oprosti, da prihvati, i jednog momenta kada ga Bog ponovo na zemlju pošalje, prosto mu omogućimo da ga možda Bog pre pošalje nego što je inače trebalo, to jeste po toj, da kažem, karmi zaslužio da siđe. Znači, svim tim stvarima koje radimo ovde na zemlji, produhovljavanju, razumevanju, shvatanju nas samih, mi omogućavamo, ali samo ukoliko napravimo onaj niz, ukoliko se povežemo kakvi god da su sa svim precima od danas, od sada, ovog momenta, pa do Adama i Eve, kako god se zvali, koje god nacije bili, koje god religije bili, koji god rod ima upliv u to. Znači, mi i do Adama i Eve.
Tako da, a onda naravno do Boga, tako da kada je takva veza ovde u duši, a svi osetimo da li smo bukvalno jednog ispustili, ili, to jeste da li smo ih sve povezali, tada mi bukvalno preobražavanjem i radom na sebi omogućavamo da zajednički oni gore bukvalno rade na sebi. Tog momenta se preobražavaju. Moram da vam kažem da se oni preobražavaju mnogo brže nego mi. Gore na nebu se događa odjednom sve. Ovde nama mi moramo da kaskamo. Znači mi kada duhovno preobrazimo jednu stvar u zavisnosti od toga, od težine, to jeste vrednosti te stvari koju smo preobrazili ili programa, moramo da sačekamo jedan izvesni period da naše fizičko telo fizički tu informaciju iznese, preobrazi, iznese. Znači da se fizički manifestuje to što smo duhovno obradili. Oni na nebu to nemaju, jer prosto zato što nemaju fizičko telo. Vi kad njima kažete, oni to momentalno gore odrade, vi momentalno osetite sve. Ja ću zamoliti jednu moju divnu osobicu, koja je vrlo daleko od nas, od mene fizički, ali sam radila sa njom i koja je imala jedno predivno iskustvo. Apropo svega ovog što pričam, i to samo od jednog dugog razgovora kojeg smo imali, ja ću nju zamoliti da ona napiše jedan svoj svima vama, da vam se obrati. Naravno anonimno ću je zamoliti, ne mora, izbrisat ću ime, da ona vama prenese svoje iskustvo. Ja ću ga okačiti u grupu i možda i na storije, ako prihvati, da vi vidite šta se dogodi u roku od 24 sata jednoj osobi koja izuzetno ima taj najteži, da kažem, oblik karmičkog dešavanja u porodici. E sad moram da vam kažem, i ja imam taj najteži oblik dešavanja karmičkog u porodici. Ja sam to sve prošla, zato vam pričam. I ako sam ja prošla, možete svi vi. I ako su moji srećni, mogu i vaši biti srećni. Znači, tako da sad sam zaokružila sve što treba. Molim vas, imam još malo uputstava da vam dam. Ako ima do tada neko pitanje, ali vidim da ste svi u procesima, što mi je drago. Tako da i ako nema, ali ako ima neko pitanje, slobodno neka ga napiše dok ide live. Ja ću sad da vas uputim u jednu stvar, a to je, recimo, to je tehnička, da kažem, stvar u vezi mog posla. Šta je ono što vi mene prvo pitate kad me kontaktirate u inbox posle mojih live-ova ili postova? To je, samo da vidim, ovde sam zapisala malo šta trebam da vas uputim. Ovako, vi me prvo pitate čime se ja bavim. E ovako, znači ja ću ponovo da ponovim. Ja sam po profesiji završila sam fakultet, sportski fizioterapeut, i 24 godine radim i kao, znači kao sportski fizioterapeut. Duhovnošću se bavim poslednjih 13 godina i sva znanja koja sam sabirala, koja sam i učila, i sve što sam učila, znači ja sam implementirala i momentalno upotrebljavam. Znači, ono čime se ja bavim mi je duhovno dato da se zove intuitivni holistički terapeut. A ne neka tehnika koju je neki Amerikanac doneo ili neki, ne znam ko, Nemac, nije bitno, pa je uokvirio, ukalupio, pa vi ne smete da provirite slučajno iz njegove tehnike. Inače će vam odmah prstiće capljuti. Znači, ovo se odnosi na moje tetovce. Znači, i sve teta healingere, ikije, iscelitelje, ove, one, kako se zovu, oni, Abraham i sve. Ljudi, kogod vas je ukalupio, znajte da hoće da vas kalupi. Što znači? Šta znači intuitivni holistički terapeut? Suštinski, kad pogledate, intuitivni, pa ništa neodređeno. Pa intuitivni smo svi ljudi. Znači, intuitivni smo svi. Šta znači to?
ja radim u odnosu na individuu koja je ispred mene. Holistički, to znači da uzimam u obzir njegovo telo, um, dušu, emocije, cijelo njegovo biće i izlazimo iz okvira ikakvih tehnika, ne tehničarimo. Znači, ne ukalupljujemo zato što nam je tamo neka rekla koja je osnovala tu tehniku da se to radi tako. Ne, ja ću da radim kako Bog kaže odavde iz duše te osobe i lično mene, a ne, a nje, njoj ću se zahvaliti i reći hvala ti što si iznela ovaj vid tehnike. To isto vi možete da radite kad sam ja u pitanju. Hvala ti što si iznela ovaj tip tehnike. Od tebe ću uzeti samo ovoliko jer smatram da je samo toliko zdravo. Sve preko toga mi je demonsko. Iskrena da budem, ja to baš nešto ni ne volim. Tako da sam ja sve što sam učila, sve što sam čitala, primenjivala, ja sam to implementirala i dobila od Boga naziv koji je uslovno rečeno rekao sve, ali nije rekao ni ništa. A ono, terapeut, intuitivni holistički terapeut, terapeut znači leči. Kada je jedna moja prijateljica koja se također bavi sličnim poslom kao ja, vidjela da ću staviti u ime terapeut, ona mi je rekla, pa da ti to malo, Dijana, nije preambiciozno, znaš ti šta je to? To je lečenje, ja kažem, znam. Kao, to je lečenje, ti moraš da uradiš. A ja kažem, pa dobro, a što ja trebam nešto da radim što neću da uradim? Znači, ja sam takva, ljudi, osoba koja generalno ništa ne želi da vam govori ili ništa ne želi da radi ako bukvalno ne uradi. Ili ako već, naravno, prvo nije sama uradila. Zašto? Jer ja ako sama nisam prošla kroz sve ovo što sam ja, tako je rado, nema kalupa ni slučajno, bravo. Znači, ako ja nisam prošla sve ovo što vama pričam, ovo je moja kuca, nešto sanja, ja ne mogu da vam prenesem znanje koje je organske i duševne prirode. I vi ne možete mene da razumete. Zašto? Pravite te eksperimente, kad slušate na YouTube-u ili na tim društvenim mrežama, kad vam neko priča, i on priča sat vremena, ali nemate pojma šta je rekao. I posle sat vremena ja skapiram da su tri neke ključne rečenice što bi ja mogla da upotrebim. To su bubanje, to su znanja, ne znam koja su znanja, moždana, mentalna, umska znanja, ali vi kada bre napravite tortu pa donesete, pa to je torta, vi jedete torta. Tako ja shvatam Boga. Kad ja Boga napravim, pa ga doživim, pa ga umnožim, pa ga manifestujem, pa ja znam šta je to. Ja vama kad pričam, vi dobijate tada sve ono što ja živim, što sam živa, što sam stvarno radila. I dobijate tog Boga. E sad od vas zavisi šta ćete vi po nekom ličnom programu, interesovanju, želji, volji, da upotrebite iz svega toga što sam ja rekla, ali budite sigurni gde god smo se mečovali, to je već duhovno gde smo se mečovali, to je već i tekako krenulo da se ne samo, da se radi. Znači, već je krenulo da se radi. I apropo, eto, tako se ja zovem intuitivni holistički terapeut, što je suštinski nešto neodređeno i vrlo određeno. Sljedeće što me pitate jeste način na koji radim. Znači, kako to ja radim? Ovako. Ja radim sa ljudima koji žive u Beogradu preko preporuke i dolaze kod mene preko preporuke, ali svi ljudi koji su online, prvo im objasnim ovako. Svi koji žele da rade sa mnom, mi prvo obavimo jedan razgovor da bi ja vidjela uopšte gdje su oni duhovni. Da li ja mogu uopšte da počnem s njima da radim? Ukoliko, a to znaju baš ove osobe s kojima sam već imala razgovor, ukoliko ja vas prvo pripremim da vi možete da radite i ne počinjem s vama da radim, dok vi niste fizički, tehnički, fizički, duhovno spremni za rad, da vi
znate šta ste uzeli, platili i dobili. Znači, evo moja kuća, izvinite. Znači, ne počinjem da radim. Šta to znači? Sve vas, i sada vam kažem, na mom YouTube kanalu Hadži Dijana Ninić, ja sam postavila nekoliko vlogova, od kojih su za ljude koji žele sa mnom da rade najvažniji prva tri. Evo, neko mi piše za ovaj peata. Čula sam, Majo, hvala. Jako je bitno da sve što radimo vrlo pazimo i kroz Boga radimo. To ću isto da vam objasnim. Znači, sve tehnike, evo, gospođa je jedna napisala za peata tehniku. Znači, sve tehnike, ljudi koji primenjujete, provucite ih kroz Boga, vere u kojoj ste se rodili. Inače ste podložni i dobri za sve što ne želite da budete. Zapamtite šta sam vam rekla. To se odnosi na sve tehnike, pogotovo teta healing i neke tako atraktivne tehnike gde se priča o stvoritelju, a ne priča se o Bogu, molitvi svetoj, molitvi crkvi, čija god, džamiji, svetim molitvama, postovima, pričestima. Muslimani nemaju pričest, imaju sve drugo. Znači, nek musliman zna šta. Znači, ako je neko u teta healingu, u peati, u bilo čem, a musliman je, pravoslavac je, katolik je, neka ga, hindus je, neka ga provlači isključivo kroz ono šta, u kojoj se veri rodio. Samo tako može biti zaštićen od raznih upliva demona i tamnih stvari, manipulacija i negativnih energija. Znači, zapamtite, teta healing ima smisla samo ako je čovek koji ide tamo, ja sad pričam o mojim Srbima za koje znam da ih imam u grupi teta healing, tetovaca, samo je zdrav ukoliko si na liturgiji, na pričešću, u svetoj molitvi i znaš kom se Bogu moliš. A to, molim se stvoritelju, pa mislim, stvoritelja ima raznih. Stvorio je onaj svašta stvore, mislim. I tamno je neko stvorio, mislim. Stvoritelju, a nigde Bože, Bože, sveti Bože. Ili Allahu, mislim. Znate ko je Allah? Bog. Se razumemo. Tako da, znači, svako ko želi sa mnom da radi, u prvom mom vlogu sam ja lijepo objasnila, da kažem, prvi moj vlog na YouTube kanalu Hadži Dijana Ninić je faktički moja vizit karta. Ono što je potrebno da osoba uradi jeste da savlada, a to je da pogleda drugi vlog ili isečak, piše deo iz drugog vloga koji traje oko 7 minuta. Radi se o uzemljenju, ubožejenju, povezivanju sa sobom, dušom, Bogom u sebi i tom komunikacijom sa precima, prosto i sobom, to pominjem. Znači, uputstvo kako tehnički to da se uradi sam dala u tom drugom vlogu ili izdvojen deo iz drugog vloga. Sljedeća stvar koja je jako isto bitna da bismo mogli raditi, sarađivati profesionalno, stvarno. Hvala, Viljana, hvala. I Reiki isto, sve ljudi, sve tehnike, za sve što me pitate. Prvo morate da ispoštujete gde ste se rodili. Ako vi odbacujete karmičku veru, religiju u kojoj ste se rodili, znači, vi ste komplet sebe odbacili i sad vi idete nekog da iscelite. Pa kako kad ste se odbacili? Znači, vaša vera i religija nije vas Bog, nije nas ili vas Bog slučajno rodio tu gde nas je rodio. Moramo prvo to da ispoštujemo, pa onda vi idite reiki, regresije, ali tad ćete vi itekako znati šta radite. Itekako ćete biti zaštićeni od toga, od onog što ne znate
u stvari šta radi ili što ne znate gdje je manipulacija. Ali o tome slobodno u inbox mi pišite ko želi konkretno da govori o tome, a bavi se profesionalno iscelivanjima. E sad, znači sljedeća stvar koju trebate da znate, to se nalazi u trećem vlogu da bismo uopšte mogli raditi profesionalno, a vlog se zove Kako znati šta je istina. Znači, da bismo uopšte počeli, da bi vi sad meni rekli, Dijana, ja želim s tobom da radim. Vi morate prvo da razumete šta ja radim, to je prvi vlog. Onda, da razumete tehniku kako se uzemljiti, ubožiti, napraviti tu vertikalu, a onda horizontalu, zavoleti sve, spustiti se u svoju dušu i tu krenuti razgovarati, pritom znati da li ono što odavde priča je istina ili ne. Znači, to je treći vlog. Kad to savladate, kad to odgledate, savladate i kad se pripremite, tad možemo da radimo šta god hoćete. Također moram da kažem, svi moji vlogovi su snimljeni tako i formirani, da duhovno su šifrovani, duhovno su formirani, da dok vi prosto slušate i gledate vlog, vi se već isceljujete, a to ćete da vidite. Tako da možete pustite, dok perete suđe, nebitno, ne morate da se koncentrišete samo šta sam pričala, samo čujte, vibracija kojom govorim i slično ima svoju šifru, svoju podlogu iz koje govorim. Tako da onaj kome se dopadne to što radim, ko se nalazi u tome o čemu pričam, slobodno može da mi piše. A i onaj kome se ne sviđa, slobodno nek iskomentariše, ja vas molim, svaki komentar mi je bitan. Kaže, zar se Sloveni nisu odregli stvaroga uz pritisak hrišćanstva? Draga Maju, jedan divan, predivno jedno pitanje, predivno. Ljubim vas i šaljem vam stvarno poljupce. Nažalost, došlo je do pada slovenske, da kažem. Znate kako, prvo došlo je do zloupotrebe Hrista i hrišćanstva, a onda i do pada Slovena, jer znate, ne može vama neko objasniti da nešto nije ako vi ne razumete da nije, to jest ako vi razumete da jeste. Znači, ne može se nikom ništa nametnuti ako taj već nije izgubio razumevanje negde, mrvice, ako se nije snašao tamo i gde sam jeste, znači. Ali gledajte, postoji samo, ja sam mnogo proučavala upravo to što ste Maju pitali i tu je veliko znanje iza, ali postoje određene veze i morate da znate sve što nam se dešava, u krajnjem slučaju dešava se pod upuštenju Boga, a zašto? Zbog uzročno posledičnih stvari. O ovome baš možete da čitate u knjigama Vladimira Megrea, 10 knjiga koje govori Anastasija, o kojima govori Anastasija. Bitno je, Majo, i svima kažem kao i malo pre, bitno je da ne odbacujemo ono u što nas je Bog spustio, jer smo sami se spustili, sami smo tražili, nismo mi slučajno tu. Bili smo mi, znači sad ako smo hrišćani, bili smo mi i izvorni ti Sloveni. Drugo, došlo je do zloupotrebe energija polubogova, naših božanstava i slovenske kulture, zato se sve između ostalog i desilo. Znači, nije to se desilo, eto tako, bum, tras, pa se desilo, ne. Znači, jedna porodica se ne raspada od ujutru do uveče jedan dan. Ona se raspada ili decenijama, ili pokoljenjima, ili godinama. Znači, niko se nije raspao za jedan dan. Tako da, eto, dala sam vam uputstvo što se tiče vlogova. Pozvala sam vam, možete da me pratite, znači, na YouTube kanalu Hadži Dijana Ninić, na Instagramu.
ovde u grupi na Facebook profilu takođe, da vidim ima li još nešto. E da, htjela sam samo još nešto za kraj, a to je, volela bih recimo da vam, to sam imala osjećaj da trebam da vam preporučim, da trebam da vam kažem, recimo ono što ja preporučujem svima, svim ljudima kada me pitaju bez problema što se tiče literature, to su upravo te knjige Vladimira Megrea, Anastasija, ko nije odavde iz Beograda da može da naruči, mogu da mu pošaljem svih 10 knjiga PDF-om, pišite mi u inbox, znači u inbox, ne ovde u grupu. Zatim, to su knjige Lorne Byrne, Anđeli u mojoj kosi i narednih 5, već koliko, jako mnogo ih je napisala, ali 5 je za sada prevedeno kod nas. To je žena koja će vam vrlo lako objasniti, ljudi koji nisu se još uvijek negde spojili, snašli sa anđelima, kroz njene knjige sa jednom velikom lakoćom i jednom, zaista jednom naivnom dečijom formom će to moći da uspe. I tu su recimo, da kažem, bezbolna varijanta jedna, Valerij Sinjeljenikov, uvek ne mogu da mu izgovorim odmah to prezime. Znači, pogotovo ona knjiga, evo gledam je Zavoli svoje bolesti, ali ima tu on, stvarno je lepo napisao i ostale knjige. Znači, to su neke knjige koje su potpuno, da kažem, bezbolne, pogotovo Anastasija Vladimir Megre. Znači, to je na broj jedan spisku. Posle toga su svete knjige, znači svete hrišćanske knjige ili muslimanske, već ko odakle dolazi, uvek bez svetinje. Stvarno, žao mi je. Jednog dana kad budemo mi svi u jednoj religiji, jednoj veri, jednom Bogu i da kažem fizički na zemlji, onda neće biti problema ovako. Za sad, dok su vere, dok su pravci, prvo moramo da to ispoštujemo. Onda se dižemo na viši nivo gde ne postoje ni religije, ni pravci, ni vere. Onda se dižemo, znači to je taj neki civilizacioni nivo, a onda se dižemo na jedan vaseljenski gde vi shvatate da ova sad priča ovde je cijela budalaština, da je gore, wow, da smo mi potpuno nešto drugo. Tako da, eto, to je to. Ja se nadam da sam sve rekla, jesam rekla. Pišite, komentarišite, slobodno mi kritikujte, iz toga ću da učim. To je to. Pratite me, pratim vas, zahvalna sam vam za sve, zaista i baš onako vidim sada, osjećam te jako ozbiljne energije u smislu ozbiljne produktivne energije. Hvala svima, pa do sledećeg viđenja. Sve najbolje, pozdrav, mnogo hvala. Hvala Rado, hvala mnogo, slobodno i vi drugi pišite, gospođa Rada. Divno je kada ljudi pišu zato što daju podršku, daju feedback, to uliva samopoverenje i samopouzdanje i nama koji ovo radimo, zato molim vas, nemojte se ustručavati. Ćao Marija, komšinice moja draga, jesi li ponosna ili nisi ponosna na mene? To mi je drugarica iz detinjstva. Tako da pišite, imajte interakciju, znači mi mnogo, suštinski znači negde i moj odgovor, feedback prema vama koji ste mi pisali, sve je to jedna razmena divna i umnožavanje. Tako da, volim vas, ljubim vas, grdnim vas i do sledećeg live-a, do sledećeg posta, vloga, to je to. Ciao!